Mislite da ne postoje uklete kuće? Nemojte samo to da kažete američkoj porodici Simpson. Svako ko kroči u njihovu kuću bude kažnjen od demona. Evo i 5 jezivi činjenica o ovom paranormalnom fenomenu. Kako bi istražio čitavu priču, ukletu kuću je posetio novinar lokalnih medija i osetio na svojoj koži pakao kroz koji svakodnevno prolazi porodice koje žive u njoj. Diana i Tom Simpson već 7 godina žive u ukletoj kući u Hanoveru, gradu u Pensilvaniji, iako tvrde da ih sve vreme proganja i maltretira više od 5 duhova i demon. Simpsonova kaže da je sve počelo kada je sanjala kako je posmatrao 2 muškarca. Kada se probudila, oni su i dalje stajali pored njenog kreveta. Nakon te noći je postalo uobičajeno da u ogledalu kupatila povremeno vidi odraz mrtve, plave devojke koja leži na podu. Ne izostaju ni neobični zvuci poput koraka, škripe vrata koja se sama zatvaraju ili jecanja i plača iz praznih soba. Da je kuća ukleta, saznali su kada su se doselili i kako tvrde, od tada svakodnevno proživljavaju maltretiranje duhova i demona koji tomara po kući, a povremeno se prikazuje na fotografijama kao 2 metra visoka figura. Imam i nadprirodna bića koja me štite, neke žene, ali većinom je reč o lošim mračnim silama. Ovo je pakao, stalno molim Boga da izleči ovu kuću, izjavila je Simpsonova. Kako bi istražio čitavu priču, ukletu kuću je posetio i Nick Petrillo, novinar lokalnih medija Fox 43, i osetio na svojoj koži pakao kroz koji svakodnevno prolazi ova porodica. Dok je razgovarao sa Simpsonovom, osetio grebotinu i opekotinu na svojoj ruci. To je zato što pravite priču, izlažete ih negde, a ovo je njihov način da vas upozore. Upozorila ga je vlasnica kuće dok mu je na ruku stavljala svetu vodicu i objasnila da oni grebu svakoga ko se nalazi u kući. Uprkos posete sveštenika, medija i istražitelja paranormalnih aktivnosti, ova kuća ne može da se oslobodi od zlih podstanara, niti da nađe novog vlasnika. Da li je ovde sve normalno i prirodno ili je plod mašte porodice Simpson? Procenite sami.